Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Željko Šašić, legenda naše muzike. Željko, dobrodošao na Balkan Info. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Željko, 27 godina na sceni, tvoj početak je bio baš vezan za one 90. godine, mnogi kažu nesrećne, neki sad govore srećne u odnosu na ovo kako danas živimo. Kako ti vidiš to? Pa ja kažem uvek, to je bila neka ono, da, u jeku mladosti, kad si onda nekako ne obraćaš pažnju na sve te okolnosti koje su bile oko nas. Jednostavno, živite tu mladost, ja sam i dosta radio, tih godina sam i izašao sa prvim CD-om i meni je sve bilo to onako dosta lepo i uspešno, međutim, sve okolo mene, naravno, sam ja preživljavao, mislim, tako da, ne znam, nekako mi to sve užasno brzo prošlo, te decenije nekako brzo prolaze i sad opet se nalazimo u nekoj dekadi koja je isto pomalo neizvesna u svakom smislu. Sreća, mislim, ono kao neće biti nekih ratova, valjda nikad više, naravno, ljudi su se opametili, drugačije mozak radi, svima valjda. Ali svako neko vreme nosi svoje breme, što bih rekli. Sad ne mislim samo na ovu pandemiju, nego uopšte na celu situaciju ekonomsku i šta ja znam sve ovo što stoje. Tako da ne znam, 90. su nekom bile dobre, znaš, ono, tad si mogu sa 100 maraka svašta da kupiš, a sada sa 100 evra ne možeš baš nešto strašno da se obediš. Tako da, bez obzira što su bile one inflacije i šta ja znam, sve je bilo obezvređeno, ali dobro, to je nekom odgovaralo, tu se neko dobro naplatio, otkud znam. Kažem, ja sam tad baš bio klinac i pun entuzijazma, dosta sam radio, snimao sam. I ja po tome pamtim 90. isključivo po tome. Naravno da nisam zaboravio sve što je bilo oko nas. Cijelu političku situaciju i to me isto strašno nerviralo, ali ja sam samo pojedinac. Da, i tad smo imali te ratove, sankcije i ostalo. Da, ali nama je tu kao ti kad si klinac, tebi čak i zanimljivo bude kad ideš pešaka do Budimpešte, bukvalno. Znaš kao, ideš ono nekim lepim minibusima, pa tu u društvu, pa se kao malo zezaš, ha, evo je Budimpešta. E onda je bila strašna fora u Budimpešti na 100 metara od aerodroma, ne smemo mi da priđemo, nego uzimamo taksi koji košta kao od Subotice do Budimpešte. E to je mi bilo strašno, ja kažem, to su ih ovi naši 100% namazali, iskvarili. Znaš, i te fore, znaš, bilo je tu cimanja, ali nekako to podnosiš i tek onda kao odatle ti kreće putovanje, ono, gde već ideš. Bilo je tu raznih manevara, tako da, šta znam, ono, lakše se to podnosi kad si mlad, sad mislim da ne bi mogu to tako da radim, mislim, lajkim. I sad avioni su mi preko glave, dokle dobacim kolima, pa polako. Ali te 90. kažeš ti, nekako je taj duh u ljudima bio vedri, veselilo se, ljudi su bili bliži jedni drugima, iako je bilo... Pa da jeste, bili smo ono upućeni, drugačija je komunikacija bila među ljudima, nemoj što se poredi sa vremenom sadašnjim, sada svi komuniciraju manje više preko nekih društvenih mreža, svi imaju te neke pametne telefone, to je sve se svelo na to. Mi smo onda bukvalno još čekali u redu ispred telefonske govornice, znaš, ako bi neko nešto teo da saopštiš brzo, ako ne, informacije su dosta sporije proticale, a su bili dogovori dosta precizniji. Znaš, kad se s nekim nešto dogovoriš, ti zapišeš i znaš da je to. Sad se očas posle nešto promeni, odeš na neku drugu stranu. Tako da, komu je bez glave nekako živimo, po meni, u ovo vreme. Da, i ono što je interesantno jeste bilo, dakle, da si se ti pojavio sa jednim tekstom, onako, originalnim i pesmom Gori more. I to svi rekli, šta ovo, kako gori more, šta je ovo, da. Pa to je Marina Tucaković, ja neću reći pokojna, ja ću nju uvijek tako da pominjem, ona će zauvek živeti u ovom narodu, ponaročito kod nas koji smo radili sa njom, imali tu čast i zadovoljstvo da radimo. To je njen bio naravno tekst, ta pesma i melodija imala drugi tekst, ali ova je po meni i po svima bio mnogo bolji. I baš ta intriga sama, međutim pesma...
tekst te pesme je bukvalno kao himna, ako obratiš važnju. Nebo nek nas veže, večnim lancem sreće, nek ne bude nikad kako srce neće. Pa onda gori mora, tvoje blizine i topline i sve, daš ono. Ali to je metaforički rečeno, sad ono ljudi kao bukvalno, kako možda gori more, topi se blizine. Pa može, šta, može malo da namestiš piromanski, a onda se topi negde, ne znam, vulkan neki, ajde. Ako hoćeš brzo da ti banalizujem, znaš. Ne, to je tako rečeno normalno u smislu te lepotice, ovaj, koji u spotu je da glumica ovaj, ovekovečila. Tako da je sve to tako nešto namestilo onako. A, drugo, to je bio neki kao novi pravac, da, da, svaki novi pravac može da ima svoje dve strane, ono, ono, kao, ljudi su se nakačili na to, kao što se sad kače na neke nove pravce. I onda ti kao, koliko god si bio osporavan možda negde, tokom svoje karijere bi trebao da uspeš da opravdaš neko svoje mesto koje ti pripada u tom svetu. Ja sam to nekako radio na svoj način i mislim da imam neko svoje mesto koje je dosta stabilno, bez obzira na one što su se čudili na početku, kakva je ova muzika, šta je sad ovde, otkud gitara ovako ova, sa distorzijom u pesmi koja je u principu kao narodna. Znaš, tako da neki su ljudi jednostavno uli nešto novo i tu je bilo dosta dobrih stvari. Pa jeste, to je taj tvoj prvi album, pa i drugi, ali taj prvi pogotovo, ja sećam da su to bile pesme koje su izuzetno slušane i dan danas. Pa taj album je bio jedan od najprodavanijih u zadnjih ne znam koliko godina. Nevjerovatno koliko je tu, tu maltene su sve pesme bili hitovi. Ove, toliko da smo imali problem šta dalje snimati. Ja sam imao neke u fiokama, neke moje pesme koje sam ja promovisao radeći po klubovima. Ove, e onda smo Futa i ja kao takvi hteli bukvalno da menjamo svet. Onda smo otišli u neku krajnost ove, koja se nama jako dopala i dopala se jednom delu publike i jedan deo publike smo pridobili. Međutim, mislim da su svi od mene očekivali nešto, ne znam, nešto laganije, otko znam, ovaj, a mi smo se malo istripovali, ako mogu tako da kažem, sa drugom pločom, meni se tu dosta toga naravno sviđa, ali ovaj, što bi rekli, tržišno ja više nisam bio na prvom mestu kao što sam bio sa Gori More. Onda je to došlo do da ja raznih nekih zabuna u nekim narednim dogovorima i šta znam. Onda sam ja promenio autore pa sam radio sa čuvenim Brajom. I ovaj, tako da, šta ja znam, čudni su ti putevi kad stvaraš CD, ovaj, sad više to sve manje i radi, bukvalno niko ni ne snima CD-ove, niko ne okuplja toliki broj pesama na jednom mestu, ali je to isto imalo neku svoju čar, izazov, ovaj, i sve to jako, jako lepo bilo. Kažem, nažalost, CD-ovi su bukvalno ono kao, ovaj, idu u arhivu, ko što nekad ploče. Sad se manje više se skida, sad imate na mnogo načina slušate muziku, kao što i radimo svi. Da, taj pravac je Rambo Amadeus krstio, nazvao ga je Turbo Folk i da. Kaže, ovaj, to je ono što je obeležilo 90. godine. Pa ne znam koji je smislio Turbo Folk, ali dobro, nema veze, turbina, samo mu daje malo još jačinu. Da. Da. Bilo je naziva Turbo Folk i Urbani Folk. Tako je bilo. Sad, ovaj, nemam pojma, ovaj, mnogi su hteli da se ukače, kažem, u taj neki fazon, ali jako malo nas opstalo. A opstaješ samo ako si kvaliteta, ne možeš praviti prevare dugoročno, ovaj, možeš jedno možda da izbaciš nešto, a posle toga, kažem, pravdaš se kao nešto, da, ja sam trebao da budem tu da jesam. Da, pa Ivan Gavrilović je isto tad počeo, čini mi se. Gavrilović i ja smo imali ono neviđeno tad, onaj katapult, što bi rekli, tako knez, ovaj, Ceca isto je bila nova tada, neki novi zvuk sa njenom pločom Kukavica. To je bilo sve tih nekih početkom 90-ih. Da. Jay, naravno, standardno, i da je nabrojalo, bilo tu dobrih projekata. Ono što je bila moda tada, ono što klinci danas i ne mogu da uopšte shvate, da je to bila moda da se nose trenerke upasane, čak i u farmerke ili u ono, trenerka gornji u donji deo upasan. Da ti kažem, ja nisam se tako oblačio, niti neko iz mog nekog šireg društva. Nosili smo trenerke kao što i se sad nose, ali ovaj, bilo je tih likova koji su isticali ponaročito neke kajle, ovaj,
to i raskopčaju se onako malo leti, bilo šarenih tih košulja Versace koje su posle bile replicirane na ko zna koliko načina. Znači, ako nosiš Versace košulju original, ti si onda stvarno išao u Italiju. U to vreme nisi baš imao sve dostupno kao što sad imaš. Znaš. Ali bilo je tu mnogo tih divljaka takozvanih i onda se ljudi tako hoće da zaliče na tamo nekog njegovog idola. Ali nisam ja primetio, je se to smešno kad ti gledaš kako smo se mi onda oblačili. Znaš, ono, drugačije moda bila, da. Ali nije meni to baš bilo tako nešto upadljivo da se svi oblače tako. Ne. I sad nose ljudi trenerke preko dana. A uvek mi je bilo bez veze da se uveče kad se negdje izađe obuča trenerka. E sad, i sad imaš takvih. Znaš, nekad si imao klubove da ako nisi po dress kodu, ne možeš da uđeš unutra. I ovo ja se sjećam, neću da ga pominjem, jedan klub, jako eminentan beogradski, ja sam se pristojno obukao, a ja se vrataru nisam svideo. Tad bi bili klinci i tu neko. I mi nismo mogli da uđemo. A ja hoću da plačem od muke. Tako je bilo vreme. Čak. Samo je otvorio ono. To nije dobro. Ja da izgorim. Sad ovi neki iz društva su ušli, a neki od nas kao mi nismo. Jo, to je bilo tako. A sada i ako dođe neko u trenerci, to su neke moderne trenerke, ne znaš da su pantalone, da li su šta je. Tako da sad moda je otišla široko. U to vreme nije to meni toliko baš bilo upadljivo. Bilo je likova koji su tako oblačili, ali nije to bilo generalno moda. Ne, po meni nije. Nego ljudi tako predstavljaju to. Naš mediji, ponavljaju. Pa da. Devojke su bile drugačije nego sada. Opet moram i to da napomenem, tada, brate, kad vidiš prirodno lepo devojku izgodno, ba to je, brate, pamet stane. Sad ima i isto moda sva što radi. Nemam ništa protiv, sad svi mogu se dotrati. Što je samo strašno da se gleda. Sad su svi nekako lepi. Da, a te godine su nam donele i splavove, tad je počela ta, u stvari, priča oko splavova, nastupi. Krajem 80-ih su nešto tako počinjali da budu popularni. 90-ih je isto bilo. I šta znam, oni su se stalno nešto premeštali, prvo je to bila Ada Ciganlija, ovamo, to je bio neki centar noćnog života tog tipa. A posle su se selili, ne znam i, od Zemuna do Hotel Jugoslavije, pa i nadalje, pa onda Ušće, normalno, pa onda Železnički most i šta znam, tako se sele, tako znam. Kako je bilo to dogovaranje, kao ja ću ovde, ti ćeš tamo, je li bilo sa kolegama ili ne, samo gazda? Pa ne, ja sam sasvim spontano počeo da radim onako skromna jedna varijanta, nenametljiva, sa ozvučenom gitarom i moj vokal. Znači, ozvučio sam gitaru, sviram, pevam i to je bio jedan jako popularan lokal u centru Zemuna, gde su dolazili neki moji drugari, drugarice i tako, imao sam podršku kao ovo, ono, međutim, to je jako brzo postalo mnogo popularno. Pa sam se ja onda nekako i malo modernizovao sa nekim klavijaturama koje su tad isto bile jako tek šik, onako novo, to da nije postala rita mašine i šta znam, sve nešto bilo novo, ljudima zanimljivo, sve zajedno. I onda smo nešto kao vrlo brzo postali ono, na glasu, šta znam, tu nas par u gradu koje je radilo, toliko da su se svi nešto kao otimali. Gde ćemo mi da radimo, bili smo jako bitni. Ja i nisam nešto na splavovima radio, ja sam više onako radio što bi rekli na zemlji, na patosu. I dok sam tu radio po tim klubovima, to je bilo gotovo svakodnevno, dolazili su razni ljudi, pa naravno i ljudi sveta muzike, onda sam imao tu ponuda koje su meni stvarno tad bile ono kao san snova, ne znam, od nekih naših čuvenih grupa do solo karijere, do Eurovizije i tako dalje. To meni stvarno bilo nešto bajkovito sve. Na kraju sam, eto, se ja odlučio na tu solo karijeru, 92. već godine sam ja sav onako išao sa velikom tremom i drhdanjem nekim na sastanak, recimo, kod Marine Fute. Sećam se, to je tako bilo strašno i uzbudljivo da je to neopisivo, ne znam šim bi to mogu ti opišiti sada. I oni su dolazili tako da me slušaju, gde sam ja peo, što bi rekli, uzimali mi meru. Znaš, i onda je lagano nastajala ta moja prva ploča. To smo skockali i izašlo je to, eto. Mislim, mart, mesec, 94. godine.
I to je stvarno krenulo sve munjevito, bilo je dosta posta, dosta putovanja i to se meni pravo ti kaže, ovdje sam to pričao i nije nešto svidelo ta cijela mašina gde vi bukvalno ne znate u kom ste gradu danas, sutra, ono, samo se ne probudiš. Menadžera. Ma da, imao smo, naravno, da. Ali to je bilo jako, jako iscrpljujuće. I onda se, hvala Bogu, i meni nekako nametnulo da sam vrlo brzo bio ovaj, sam svoj negde gospodar, što bih rekao. Ovaj, da sam mogao da svoje vreme i neki svoj plan, gde ću, šta ću, kako ću da radim, da sam nekako određujem. Jel, ono, ti kad si u mašini, tebe niko ne pita. Imao sam neki ugovor koji je trajao 3 godine, međutim, zbog nekih nesuglasica na relaciji producent-kompozitori je to raskinuto pre toga, u prijateljskim odnosima, naravno, sve, ali bili smo svi slobodni. Tako da, pojma nemam. Svaka neka karijera ima svoju priču i svoj put. Kako je bilo sa honorarom? Od čega si počeo? Pa ja sam, još kad sam bio amaterski pevač, radeći po klubovima širom, da kažem, zemlje, od severa pa skroz dole do mora, tada smo bili ista država, imao, nekako nisam bio opterećen sa honorarima, uvek je bilo dovoljno tu novca, uvek je bilo dovoljno, da. Tad ste imali još i one muzičke dinare, nekada popularne, pa, a imao si kao i neku dnevnicu, a imao si i neki bakšiš, verovatno, tako da ja sam se onako šalio, ja kažem, ja imam 3 plate, faktički. Čak sam jedno vreme bio i gazda. Ja kažem, a i radio. Rekao, nemojte, molim vas, ovo mi je suvišno da budem gazda, ne znam ja to. Dajte vi meni onaj moj deo, tamo bine, šta meni treba, i tako dalje. Tako da, bilo je tu svega što bi rekli, teško je vreme bilo, hiperinflacije, morali ste da imate bukvalno dilera odmah koji će da vam konvertujete neke pare, jer to je bukvalno preko noći išlo, ono, padalo sve, šta znam, nalazio sam po džepovima pare koje su potpuno bile obezvređene, više ništa nisi mogu da kupiš za to, to mi se isto dešavalo, u toj celoj brzini, zaboraviš se. Tako da, naravno da je svaki početak i skup i šta znam, što bi rekli, ulazak u taj svet je jako skup. U svakom smislu. I da nisam sebi mogu da omogućim to radeći bukvalno svakodnevno po klubovima, mislim da ne bi dobacio do ovde. Mislim da bi ostao na nekom amaterskom nivou. Što se tiče medija i toga. Aha, je li bilo ono, ne mogu večeras, znači ne mogu nikako, ali naravno to se dešava da čovek iz čista mira nešto ga ne sluša glas i samim tim si onda nervozan kad znaš šta te čeka. Čim imaš malu nervozu, onda ceo organizam se unervozi, to se dešava kad radiš tako ko mašina svaki dan. Meni je jako bilo bitno da odspavam popodne, to su svi moji ukućani znali, da svi moraju da ćute tih sat vremena. Znači, to mi je i dan danas ritual, gde negde otputujem, znači ja sam hotel, spavanje malo, ili čutanje, koliko god, ako otpam, to je odlično, ako ne spam, ja čutim malo, smirim se, tu onda ide spremanje, i ti odeš kao koncentrisan, što bi rekli, da radiš. E, to bi bilo jako bitno, znači, da se odmorim, da bi bio raspoložen uveče. A naravno da je, ne možeš ti svaki dan baš biti 100% dobro raspoložen. Bilo je momenata kad sam jedva čekao da prođe noć, jedva čekao slobodan dan, dešava se to naravno, glas ti puca već, ono, ne znaš, već umoran sam. Bilo je to, nije to lako, noć smo zamenili za dan, dan danas ja ne mogu da se oporavim, ja sam sad mislio kad nismo radili u COVID-u ovome, mi nismo radili, ja sam sad mislio baš nešto pričam, ono, na početku još, e sad ću sad kao da malo vidim da možda se u normalnim u smislu, ranije ležeš, ranije ustaješ, ne, to je. Treba ti mnogo godina. Ja i dalje legnem rano neki put, ali ne mogu da zaspim do nekog doba. Onda se probudim, pa ne odspavam dovoljno, pa gledam da ukačim nešto preko dana. To je sve noć koja čoveka poprilično onako izdeformiše, znaš. Koliko je gotovo zanimljivo kad si mlad. Noć je za spavanje. Ali, tako, takav ne bi posao, sad radimo. 3. smena. Da. Uglavnom. Još se to posle poremetilo. Nekad je i bilo još i ranije, pa nešto i završiš ranije. A u zadnjih ne znam koliko godina, pa to je, ma kaki jedan, posle jedan, pola dva, negde se kreće spenje, pola dva, u sve noći. Dođeš kući, ono, svanulo debelo, ništa. Dobro jutro, komšija, kako je? Na posao, joj, isto na posao, ali s posla. Da. Šta je rad? Da, tako.
Ono što je svakako zanimljivo jeste taj odnos ljudi prema muzičaru. Kako je to? Jel se to menjalo vremenom? Da li su ovi koji dolaze na splavove i na tvoje nastupe bili bolji nekada ili sada i imali tu neke promene u publici? Pa, nisam tako, ono, kad krene muzika, ta cijela buka i ti gledaš da ih nešto okupiraš tim i da oni uđu u tu priču, uglavnom su svi nešto u toj priči, ono, kao uživaju nešto, eto, u tome što se izvodi, ovaj, to tako je to uvek valjda i bilo, ono, šta ja znam, 90. godina je bilo nekih, da kažem, ono, nemirnih momaka, kao što znamo, koji su znali da naprave pauzu da bi oni pokazali svoju silu, ali ovaj, ako znaš da ih iskuliraš i ispoštuješ, što bi rekli, oni to, razumeš, urade šta su radili i najbezbolnije se odalje. A šta, kako rade to? Šta rade? Pa bilo je tih nekih scena, šta znam, ono, kao, naš, nekih konflikata i onda kao, naš, stani, muzika, stop, naš, kao, da ja nešto kažem ili da završim, onda ti kao nastavi, znaš. I šta radi onda, šta? Ništa, bilo je nekih tako, nije bilo često, ali bilo je nekih incidenata. Sreća, ovaj, mi smo imali ovaj, natpis iznad naših glava, ne pustite muzičara. Šali su, tad svako je imao. Tako da, provlačili smo se nekako, veš. I šta, onda on uzme mikrofon, šta, ili... Nije niko uzimao mikrofon, mislim da to nije, znaš, ali voleli su se, pokažu tako, svi su bili onako malo, znaš, napaljeni, ono, znaš. Znaš, ja sam bitan, ja sam taj o kom se priča, ja sam tamo oko te, treba se priča, svaki kraj manje više imao svoje neke te, svaki kraj grada. Tako je vreme bilo. I pokazivali su pištolje na splavovima bez problema? Pa, nisam ja, kažem ti, išao na te splavove. Ne, ja sam radio ovaj, na drugim mestima, bilo je, naravno da je bilo oružje, kako nije bilo oružje. Ali, ovaj, nekako, ne znam, ja i nisam to nešto često viđao, ali pretpostavljam da je dosta njih bilo ovaj, naoružano. Tada i niste imali ove skenere, ovaj, koji su detektore ove metalne i šta znam, niti je obezbeđenje pretresalo, znaš, svi su bili, znaš, manje više ono konfliktni, tako da ne znam, obično se to tako nekako zataškavalo da se niko ne uredi, znaš, a ovaj, nosili su i moje kolege su nosili utoke, a joj, majko mila, kako sad sam se setio, znači koliko njih je, i pevači, i muzičari, svi. Znaš, za svaki slučaj, kao ko nekom, šta ćeš budoli, nije valjda da bi pucao. Pa šta ću, mora se branim? Pa ko će tebe dira? Ćuti tu i svire, gleda svoja posla. Imao sam kolega, mnogo smešno bilo, sad sam se setio. Nosilo se. Ja nisam nikada. Nisam nikada. Mogu sam da imam i legalno sve, ali nisam nikada. Jednostavno ne volim oružje, nekako to, ne znam. Ja su te nekad zezali, onako, maltretirali. Ma ne, ma kako? Ili ono da ti traži... Ja sam imao svoje stavove koje sam uvek čvrsto branio i tu nema puno sa mnom priče. Znači, ja sam mogao legalno da imam oružje koje sam teo. Meni su cela familija u vojci radila. Znači, oni su to dobijali, bukvalno kao nagradu za uspeh, ne znam. Ne, ja sam, sećam se i kao i otac moj pokojni, mene pitao, ja kažem, ne treba im oružje u kući, šta će mi? Ja kao neki ljubitelj nisam. Da skupljam, šta će mi? Ne znam. Ko voli, okej, ali ja ne kapiram. Šta ćemo? Ali ono da dođu, kaže, ajde, hoću ovu pesmu, ne znam, pa tri puta, četiri puta. Da, da, bilo, jao. Ali dobro, to je, gledaj, a to ti, kažem ti, to je taj odmor i koncentracija. Znaš, ti kad si raspoložen, ti to sve hendluješ lagano. Znaš, kao, brate, može crna žena u prokta bila, znaš, ono tvoje, Ja kaže, pa sasvim je završio, on kaže, opet. Ja kaže, uči, još dva puta. Ajde, i šta ćeš? A samo zezaj. Naravno, to nije bilo svakodnevno, ali dešavalo se. Pa to je i završilo i onom filmu, ovaj... Jeste, da. Lazar Istovski. Jeste, to sam ja išao u tu producentsku kuću da im dam odobrenje, mada ja nisam autor pesme, ali eto, ja sam im dao odobrenje da se tu pesma koristi i mi nismo ni znali nikada ko je pravi autor pesme, tek posle mnogo, mnogo godina se nešto saznalo koliko je to zvanično uopšte, a mi smo to potpisali kao tradicional, tako je bilo tad u to vreme. I onda nisu ni oni znali kome da se obrate, pa su zvali mene. Meni to bilo čudno. Ja onda, naravno, ja se raspitujem u kom kontekstu. Pa kao ovo, ono, znaš, međutim, šta, mislim, filmska industrija je nešto drugo. Znaš, oni su to, ne znam, baš u toj nekoj sceni koja je bila takva kakva je,
tu pesmu nešto vezali za to vreme. Ne znam, ja stvarno, da su mene pitali, nikad se to ne bi desilo što se sa od 90. godina, a pesma kao pesma je nastala tako što je meni dosadilo slušam tu tužbalicu koja je u originalu jedna onako sevdah pesma spora, ne razumeš, nema pojma. I ovaj moj klavijaturist koji je bio stariji od mene, moj super drugar Joksa, on to kad zasvira nešto, ja vidim da tu nešto ima, ali me nervira što tako teče. I ja uzmem, imali smo tad neku mašinu, ritam, ja rekao, daj mi ovaj ritam, da, sviraj to malo veselije. I mi ubrzamo pesmu, još ono, od onoga, ispada, i ubrzaš pesmu i pesma ispala onako smešna. Razumeš, kao neka fora. Znaš, a ne znam, zakačili se svaki muškarac kad popija, ona crna žena projekta bila, šta je učinio od mene, znaš, još to, a to im je kao neko navijenje. Ispalo simpatično, svi se kačili za to, pa to sam peo po 100 puta za večer, majko mi. A kažem ti, ispalo je tako što mi dosadilo, a slušam tu laganu verziju koja se rasteže onako, ali to je valjda originalna bila. Ja sam došao potpuno iz nekog drugog žanra, ja sam imao band koji je bio pop rock. I onda se ja to malo ubrzo nešto. I tu bržu verziju su ljudi prihvatili takvu kakvu su. Evo dan danas normalno svi znaju pesmu i pevaju, zezuju se. Da, pa većina ne zna ni za tu verziju. Pa to je stara neka verzija, ko zna kada je to snimljeno. Ja kažem ti, ni ne znam ko je originalni autor. A pravo ti kažem, ne mogu da se setim sada ni ko je baš originalni izvođač. Mislim da je iz Bosne. Ali neću da lupam. Dobro, ta pesma je stvarno obeležila tvoju karijeru. Pa jedna od, da. Jedna od. I naravno, ta Gori more, a ono što sam te pitao za te Žestoke momke, ostalo njihove posete tim mestima gde si ti nastupao, je li bilo ono kao sad moraš samo nama, njima nemoj da pevaš i ostalo, kao muzika samo kod nas i ostalo. Pa i bude tu, kao, znaš, kad neko dođe na red, onda im se kao nešto, eto, ispoštuješ, ono, posvetiš se, ono, ispuniš im te neke želje koje hoće, znaš, ono, dešavalo se da u toku jedne noći baš bude dosta jakih ekipa u tom smislu, da baš, ono, moraš da to, znaš, pažljivo ishenduješ, da svi odu zadovoljni, znaš, ali ja nisam imao problem, ja sam s njima nekako znao, čak sam ja to možda i jedini radio, to sve neke moje tako kolege, ja njima to pričam i savjetujem i da dobro vode računa kako barataju sa novcem. Ja kad sam uzimao od Mangupa pare, a mislim da ih nisam ispoštovao zato što nisam imao vremena, u klubovima gde sam ja pevao su oni imali svoje zaključane fioke gde su ih te iste pare čekale. I oni su dolazili sledeće nedelje opet i stalno je to nešto bilo. Njima se ti neki moji gestovi sviđali. Ja nisam ti oduzim pare tako što oni meni daju, a ja njih ne ispoštujem, jer nemam vremena. Jer klub radi recimo do 4, a ja imam već stalno evo. On dao, majstore, evo, ne, evo ti fioka. I normalno sva pića, skupocena koja ne pišta su išla u te fioke. Tako da nisam ja nikad bio olav. Mislim da su me zbog toga neki pravi mangupi gotivili. E sad, bilo je oni koji nisu znali da se ponašaju sigurno, da koji su bili spremni da ono, napiju se pa prave haos i ostalo, takvi su se uklanjali. Pa, šta ja znam, bilo je, naravno da je bilo. Bilo je, ali nešto se toga ne sećam, pravo ti kažem, ili možda ne želim da se sećam, otkud znam. Pa, bilo je uvek neki da se pokažu malo popiju, znaš, otkud znam, tad nije bilo droge. Jako redko, što je bilo, zamislite bilo droge u 90. Majko, milo. Da li bi postojala ova zemlja? To ne znam. Nego to je ono, baš si pijan, ono, znaš, ono. I onda normalno kad si mlad, onako nabusiti svi mangupi da se pokažu. I bilo je tu, znaš, ono, gledao sam ja i nekih izbacivanja i tuča i svega. Ali, znaš, dešava se to svugde. Mislim, samo trebalo bi stvarno da se trudimo da se što ređe dešava, ali desi se. Znaš, šta da radiš onda, taj neki odgovara za to, da otkud znam kako već. Da, pa dobro, to ne može da se izbegne gde ima alkohola. Pa ne mora da znači, sad dobri klubovi imaju svi profesionalno obezbeđenja i stvarno mora si baš mnogo lud da sebe dovodiš u tu situaciju. Znači, u novije vreme je to drugačija priča. Znaš, ne mora da si baš ovog luda, da sad ti dozvoliš sebi da ti izbacuje neki tamo koji jedva čeka ti izbaci.
Znaš, to mu je opredenje. Čovjek radi svoj posao. Pa jeste, da zaradi on. Ništa radi čovjek svoj posao, da. Da. A kako je bilo tada kada si ti kao neko ko je tek postao popularan, snimio pesmu sa, eto, tada, ba, tada je već bila, ja mislim, najveća zvezda, Ceca. Pa da, pa to je prva ploča sve, da. Da. To ovaj, pa to je bila ideja Marine i Fute, ovaj, mi smo ovaj, bili, znači, kod istih autora i imali smo istog menadžera, njihova ideja bila za taj duet i to se svidjelo nama i Ceci i meni i onda smo napravili taj spot koji je bio, znaš, do tad nešto neviđeno, lepo, onako, crna-bela neka tehnika, ovo, ono, super. Tu smo baš onako zaličili i sve to zajedno je taj ceo spoj stvarno doveo do toga da je ta pesma jedan evergreen. Tako da, Marinina i Futina ideja je bila. Kako je Arkan podneo? Pa mene je Arkan gotivio, on je mene gotivio, mislim. Ja sam bio jedan od retkih muškaraca na koji nije bio ljubovan. Tako da, čak više mislim da mi je bio na raspolaganju za sve nešto što je trebalo, hvala Bogu, ništa mi nije trebalo. Tako da, to vreme stvarno, ne znam, da se malo prisjetim, da bilo je dosta tih jakih likova, ali sam, i sa svima sam bio dobar, da ih sad ne pominjem, u neku ruku i masa njih je bilo, su bili moji gosti. Arkan je nije bio, recimo, moj gost od tih, da ih ne pominjem sada, zato što on niti pio, niti pušio ništa, on je sad bio straight. I ono neki put pomislio, znam izdovi čovjek popije malo. Ali ne, on je bio baš ono čistunac, ništa. Čak za njegovim stolom ne sme se pije, ne sme se pušiti. Tako je bio. Ali me gotivio me, on me gotivio. Znam, kad me zvao i kad smo išli po Cecu, Žitorade, jedan si me išao. To je bilo jako rano, u sred noći. Ali on je rekao, Žeki, Svetlana je rekla da ti dođeš po nju. Mi krećemo u sred noći. Jako je važi. Ja došao sa tezge, ništa spavao nisam. Pa opet ništa nisam spavao. Ja nisam pao na kraju na svadbi. Ja ne znam kako nisam pao. Sreće je bio onaj tepik, sreće u Interkontinentalu. Padnem, zaspim malo, znači ne znam, nisam spao danima i noćima. To je bilo onako prilično naporno. Znači ono, jel skretalo se u sred noći, bukvalno stezge, isto i sa spavom, mi smo trebali nešto rano ujutru, idemo po nju, pa nazad za Beograd, pa cijela ona ceremonija. Znaš, baš je dugo to trajalo. Ali dobro, eto, ja ovdje... To je to što kažu, svadba veka što je bilo. Pa taj je to bilo, da, ono. Baš ono, isprećeno, zvali su me neki moji stari ortaci iz Pariza, čak su mi tamo videli u nekom Euronewsu. Znaš. Pa mislim, nemam pojma, tako je vreme bilo. Nisam se ja nikad mešao, niti sam nešto učestvovao u nekim pričama vezani za njegov posao ili uopšte stanje u državi, to je bilo skroz na nekoj drugoj strani. Znači ti si jedini u stvari od kolega bio na toj svadbi, u smislu da si... Svadbi je bilo dosta kolega, nego ja sam jedini išao po nju. Pa to kažem, da, to je nešto što su i mediji pisali kao... Pa bilo je tu puno da nekih... Da, natpisa i priča, što ja znam. Ali, kažu za njegovu ljubomoru da je bila onako jako velika u odnosu na Cecu, pa zato su pitali... Pa ne, nisam ja nikad doživeo to. Kako taj spot da snimi čovjeka, da ostane živ? A mi smo spot snimali, ne, okej, mi smo snimali spot, u to neko vreme su oni već bili, da li su se to vreme nešto tu već flertovali ili šta, mislim da su neposredno posle toga bili ozvaničili vezu, ali nije on bio, jedino što mu je bilo ružno u spotu što Svetlana puši cigaru. Znaš, i onda je on rekao, je li tako, Žeki, da je to ružno? Ja sam rekao, tako je. Ja najbolje kažem da nije. Tako je. Da, ono što se skoro pomenulo u medijima jeste i to da ste vi još jednu pesmu snimili, ili spot. Jeste, bila je jedan spot, ali to nikad nije bilo izmontirano. I to je bilo tačno, on mi je otvorio vrata i ostavio se same, znači uopšte nije imao totalno poverenje u mene. Tako da,
A to ste snimali gde? Trebalo bi da bude tamo u kući ili? Ne, mislim da je to bilo u stanu, nema veze sada, da ne pričamo o tome, ali to nikada nije pušteno, možda nikada neće pustiti, što bi sad neko puštao, to je bilo kad smo bili klinci. Da. Pa to je isto... Tako je nešto bilo zamirno, ne znam ko je to tad smislio. A to je... Da ja budem kao faktički maneken u spotu. A to je za istu tu pesmu? Ne, to ne je za istu pesmu. Znači, to je, ne, to je jedna pesma, ma nije bitno sad koja je pesma kad spot nemate. Znaš, i jedna od Cecinih hitova, da. Znači, trebalo je jedan njenih hitova da bude u stvari duet sa tobom. Ne, to nije duet. Ja sam tu bio model, faktički. Aha. Znaš, tad sam bio mlad, lep, visok. Znaš, kako kažu, mlad, lep, visok bio. To je, znači to, da. Da. Dobro, sad si samo lep i visok, je li to? Da, samo mlad i visok. To. Ovo sam teo da te pitam isto, pa da zaokružimo tu priču oko Arkana, Cece i tako dalje. Kad ste vi to snimili, kad je ta pesma zaista ono napravila pometnju na sceni, pesma Ko na grani jabuka, kako je Strada gledala, da li bilo nekih podozrivih pogleda, ljubomore na taj uspeh i na to što si ti snimao sa Cecom, a ne neko ko je možda mislio da je on zaslužio i tako dalje, obzirom na to da je ona bila prva zvezda? Pa nisam ja to primetio, pravo ti kažem, a ne, čini mi se da nas je nije bilo mnogo tada u to vreme, tako da ne znam ni s kim bi ona u tom momentu snimila tu pesmu, ne znam ko je eventualno mogao. Znaš da ste mislili on tu pesmu, a nisam o tome razmišljao. Da li je neko bio ljubomoran? Pa ne bi bio, ne znam, obično kad si nov negde, znaš, verovatno na početku te ljudi možda skeniraju malo, imaju možda nekih predrasuda, posle ono, otko znam, valjda se nekako upoznamo i onda, znaš, živimo s tim kao. Sledeći album donosi, da kažemo, još nekoliko hitova, ali ono što je interesantno jeste da si ti u stvari napravio, dakle, duete ne samo sa Cecom, nego i sa Draganom Mirkovića, dve najveće zvezde tada. To se desilo iz toga umisla moga. Isto jedna onako, jedan, da kažem, prirodni, spontani spoj. Ta pesma je samo na mom albumu bila, tom trećem, gde sam ja promenio producenta i autore. I to je bilo sve super. Dragana i ja smo dosta isto radili zajedno. I po, ne znam, po regionu, Evropi, išli smo na turneju u Australiju i u Ameriku, Kanadu. I sve to bilo jako, jako dobro posvećeno. Ona je imala tad, ne znam koju ploču, pitaju u mom kraju, čini mi se, ja sam izbacio tu, gde je bio taj duet. I tu se uspostavilo isto jako dobri pesama koje danas traju, tu je recimo Metak, Ne baci ruže majko. Na toj ploči gde je i Oči pune tuge, taj duet sa Draganom. I jeste, onako, šta ja znam... Posle nekog vremena kad pogledaš, da, ja sam snimio sa tadašnje dve najveće zvezde, ja sam se posle zvezdao samo još rekao Brena fali, otko znam, možda Vesna Zmijana, mislim, ima tu raznih ideja. Ali to se dešavalo nekako, nemam pojma, to osmisle producenti i kompozitori, mi probamo, vidimo da je to dobro kao nešto, pije vodu i onda eto, ekranizovali smo isto i to. Sećam se za tu pesmu, za taj duet, trebao da bude neki baš glamurozan spot, međutim, imali smo nekih tehničkih problema, pa sam napala varijanta B, i onda smo napravili taj spot koji je isto za to vreme bio jako, jako moderan. A kad pogledaš od njih dve, koja ti je onako favorit u smislu karijere? A ne mogu to nikada pričam, a jok, ne, to se ne priča, mislim, dobro, ajde sada, ako ću da kažem za Nijan su prvi, zato što je bio prvi, ali stvarno su mi obe te pesme nekako donele boljitak, znam, i eto, imam uspomenu na to da sam snimio s njih dve, koji imaju bolje karijere nego ja, duete. A da su pesme, nije to samo snimiti duete, snimao sam ja još neke duete, ali te su stvarno hitovi bili, ono, evergreen, da kažem, pesme. Da, pesme koje se i danas slušaju, čak i u moru novih pesama, čak i mladi puštaju te pesme i te pesme tako i traju. Tako je, da. Oni, onako, produžuju život, što se kaže.
pomenuli smo Marinu Tucaković, dakle, koja je nedavno preminula, ona je napisala, ne znam, ono, hiljade pesama, velikih hitova i svega ostalog. Kako ti znaš, na primer, da je pesma dobra? Kako se to gleda? I sam si nešto komponovao. Pa sad ću da ti kažem, kad sam jedan od mojih najvećih hitova ubacivao na ploču, to je pesma, ona je Priča života moga, ona je poslednja ušla na taj CD, na moje insistiranje, a Braja, sećam se kako je nju interpretirao i donosio, je imala potpuno neki drugačiji prizvuk. E, tu je Zlaja, čuveni Timotić, isto vrhunski, da, naravno, da, naš kompozitor, aranžer, odigrao ulogu, pošto on je dao potpuno jednu drugu sliku. I ovaj pesma je postala potpuno hitična, bukvalno kad smo je čuli tada, razumeš, kad se to smiksalo sve, bilo je da, ovo je to, kao naš. I onda je ona, umesto da bude tamo neki B5-6, dospela na A1. Tako da tu, šta ja znam, ono, svi mi koji se bavimo nekim projektom, da kažeš, smo negde, šta ja znam, upućeni u muziku, imamo nekog, šta ja znam, smisla za sve to, ili nekog osjećaja, ali ništa to nije presudno. Ono što se tebi više svidi, meni može manje. I obrnuto. Znači, ono, snimaš, pa šta ti najbolje legne, to je ono što si ti. A da li će biti hit, to nikad ne znaš. Imao si i duet koji nikad nije objavljen sa Ksenijom Pajčin. To nije bio duet, to je trebalo bude njeno gostovanje na jednom mojoj pesmi koju ja nikad nisam objavio. Da, to je bilo jako dobra moja zamisa, ona je to došla, probala, taj tonski zapis postoji. Sećam se da je ona posle toga htela da izmeni nešto da bi to bila duetska pesma, pa smo onda se šalili da pesma u osnovi nije duetska, nego je zamišljena kao da ona gostuje u njoj. I onda nikad to do kraja nismo završili, ali je interesantno to spoj bio i taj imam ja privatno negde snimak, ali to mislim da neću objaviti nikada. Kako je pamtiš? Po čemu ćeš? Ona je bila stvarno, nestvarno lepa i zgodna, do te neke mere da je verovatno i njoj samo je nekako bilo neprijatno koliko ona privlačila pažnju I, nažalost, i cele te njene energije je otišla očigledno u malo nekom pravcu koji je doveo do te tragedije. Šta reći? Šteta velika. Ali, šta ja znam, ne znam, verovatno i nju ta estrada i ceo taj muzički svet onako malo, bez obzira što ona pre toga bila u plesnoj grupi kod Huse i Bebe u Beat Street, ona je tako, bila je normalno sve. Kad je otišla posle u neke solo vode, to je kao da... Bila je ono isto grupa. Tako, da, naravno da. Kao da je, ne znam koja su njena očekivanja bila, da li se ona u svemu tome nije snašla, zašto ona izgubila samopouzdanje i zašto je došla u situaciju da se to desi, zaista ne znam, ali je stvarno šteta velika. Jer stvarno je bila pojava, sačuvaj Bože. To je nevjerovatno. Da, to je jedna... Prirodno, što ja kažem onda. Da, mislim, meni je bila naravno najlepša kad je bila prirodna. Posle ono kad su počeli kod nas ovde te mode veštačkog ovog, ona je nešto radila svašta na sebi, me isto lično nije sviđalo, ali dobro, kažem, novo vreme, to je samo moj ukus, niči više ne veze. To je neka onako baš filmska, ali ono, tragična priča kako je, šta se njoj desilo i cela ta priča i sve to što se dešavalo oko nje. U isto vreme imamo i to da, evo, u zadnjih par godina smo zaista izgubili dosta velikih ljudi iz svoje branše, pre svega ovoga, jeli, je ono neverovatno kako se desilo to da je Šaban Šaulić izgubio život u jednoj situaciji. Sve prerano nešto, prerano, da. Mnogo mi je bilo žao, to je strašno bilo, to je taka jedna praznina kad je tako Šaban završio, stvarno ono, na auto, putu, ma strašno, ne znam kako to da shvatim, ono, prerano, kažem, se to tragedija desila, ne znam, stvarno, ta je negde zapisana, otkud znam.
ali stvarno je bilo ono šokantno to kad se desilo. On je imao tu neku operaciju, navodno je to bilo kobno pri tom udaru, ali kako se desilo da se taj zalepio za njih, pa da je on vozio, da je taj bio u nekom automobilu u kojim se on lično nikad i ne vozi, to je neka malo slabiji bio. Onda bilo je priča da je bila neka limuzina, možda ne bi takav udar bio, preživeo bi, ne znam, tako se namestilo. Ja nisam pobornik toga da se ide odmah posle tezge na avion, to sam nekad radio, pa se sad iskriviš tri dana, ne možeš doći sebi. Negdje ja sam uvijek bio, spavaću pa ću da idem sutra polako. Ne znam, obično isto svi naši ljudi, kolege žure, bukvalno na prvi avion se vrate kući. Šta ja znam, sve se to tako nekako postavilo u tom momentu kako ne treba i nažalost sve to tragično se završilo. Mnogo mi je žao bilo tada, mislim da je on prerano otišao, kao i mnogi posle toga, mislim, tu mislim eto i na Marinu, mislim na Džeja i mislim na silne ove glumce isto, koje sam jako poštovao, tako da... Da, evo Džej Ramadanovski koji je... Jednostavno bio, i poznati ljudi umiru i ginu. Samo što, eto, to tako... Ipak su javne ličnosti, ostali su traga u tom narodu i... Ne znam, onda se još teže to doživi i... Ali nekako oni, što kažu, samo čovek ode, a... Šaba neće nikada. Da, neće ni Marina, neće ni Jay, oni će večno živjeti. Šaban Šaulić je bio aktivan eto do zadnjeg dana, do te tragedije. Jay se povukao, on nije nastupao nešto puno. Jay je imao problema, da, Jay je imao problema i tu intervenciju u Beču i šta znamo, i nije nešto bio specijalno disciplinovan. Ali opet i ne znam, nije, nismo bili u nekom čestom kontaktu zadnje vreme, ali ni na kraj pameti mi nije padalo baš da će, ne znam. Ali onda razmisliš i on se verovatno smorio u COVID-u, sve je zabranjeno. To je verovatno uticalo na njegov karakter negde, gde on navikao stalno negde da zuji, da ide, znaš, ono, te sve te zabrane, i otkud znam, sve te okolnosti su verovatno uticale da i on prerano ode. Da. I isto tu sam isto, eto, otpatio i otkud znam, ono. Mislim da su svi trebali još dugo da žive, a o Marini da ne pričam. Da, pa... Bez obzira što smo znali da je imala kancer i da se poboljšalo stanje i sve, i da to traje, boga mi, godinama, ali ono, jednostavno neću da razmišljam o nekom negativnom ishodu. Mora biti dobro, mora biti pozitivno. E sad na sve to njeno kako se odvijala bolest, se nakačio i COVID, i nažalost tuze Boga. Da. Sa Jayem sam imao neki kontakt i neke razgovore o nekim stvarima i eto, nikad se nije obistinilo i nažalost, eto, kažem, jedan zaista neverovatan čovjek. Jeste, on je pun iskustva, pun. Da. Dosta smo se mi družili pre, njegov klub je bio jedan od popularnijih u gradu, kad smo bili klinci, ja sam bukvalno svakodnevno tamo izlazio. Tamo smo znali da se smijemo i da se zezamo i da pevamo i da sviramo, svašta nešto. Osvane očas posla, onako. Na studijsku drugu. Da. I putovali smo zajedno, sretali se po Evropi, šta znam, ono. U Beču smo imali bukvalno isto društvo, to sve sjajni momci. Pa onda ostanemo tamo, ne vraćamo se za Beograd, pa do sledećeg vikenda, pa se tek onda vratimo i tako. I toga je bilo. Prvi Red Bull smo doneli mi u Beograd. Jay i ja. Vozio Forda Sierra. Kaže, Jacky, ti treba nešto ispod stolice, on sedi onako, ovde mu volim, hoćeš ako ja da vozim? Ne, bre, lave, opusti se tu. Da, smešan je bio, sad ću i Bože. Hoću tako da ga pamtim, znaš, ovo, šta se desilo tih zadnjih meseci, nemam pojma, verovatno, kažem da je na njegovu prirodu totalno bez veze uticala cijela situacija. On je navikao tako među ljudima da se šulja, da priča, da. Tako funkcioniš i onda tebi da neko zabrani, toliko ti neko odseko jezik, noge, sve. Znači, svakom je bilo užasno iz moje branše što nismo radili, sediš kući kao parazit neki i čitaš one vesti i gledaš šta će se desiti, kao daš. Ali mislim da je njemu dosta još teže sve padalo, baš zato što je takav bio. Apsolutno, da. Čovek koga nije držalo mesto, ti to znaš. Znam. Milion puta bolje. Jedna od stvari koje su aktuelne
su ti natpisi u medijima o tebi i stalno neke prozivke. Dugo su ti spočitavali, ajde da kažem spočitavali, punili su svoje stranice ovaj, mediji žutih osnova o tvojoj bivšoj supruzi i tako dalje, pa onda kao cela ta priča s Acom Ukasom i onda, onda tvoja izjava da si se ti s njom pomirio i od toga oni prave sapunicu. To nisam ja izjavio, dobro. Prave sapunicu od te priče. Pa je, pa tako funkcionišu sad sve ove tabloidne i dnevne i nedeljne novine. Ove, nažalost, ove, samo da je neka spletka u pitanju, neko huškanje, što groznije, što odvratnije, to je valjda i misle da je popularnije. Tako da nemam pojma, ja nikad nisam tako razmišljao, ali oni, iako im ti kažeš nešto što im se ne sviđa, oni malo tu nadodaju pa naprave neku intrigu koja posle ode u nekom pravcu tamo koje ne treba možda da ide, a možda i treba, baš me briga, ja se uopšte više ne sekiram. Ja samo gledam da li ima ovaj osnov za tužbu. I meni je samo krivo što te tužbe nisu malo brže ne funkcionišu. Ali dođe sve to što bi rekli na svoj red i to je jedina ovaj, negde uteha u cijeloj priči. Jer ti kad objaviš nešto, to ne može se povučati, to je pročitano, to je objavljeno. Oni jako dobro znaju da je to tako. I da oni treba da odgovaraju, ili ko je već odgovora, da odgovara to što je objavljeno. Da li su nekog povredili, da li su slagali, da li su oklevetali, da li su ga doveli ko zna koju neprijatnu situaciju, to oni sve treba da računaju na to, kada rade. Verovatno znaju, ali baš ih briga. Jer vesti se šire munjevitom brzinom, njima treba svaki dan po nekoliko skandala. Da li sam u pitanju danas ja i neki glumac, neki sportista ili neko, to je, nije bitno, oni će to napraviti, milom ili silom. I onda tako ciklično negde dođe red i na mene. Pa izvuku iz naftalina nešto o čemu ja neću da pričam već godinama. I onda ja kažem tom nekom, nazovi novinaru, da je sve u redu, da neću pričati o tome, ono nastava strana kaže, pomirili se. I joj kaže, pa dobro, ovo meni simpatično. Znaš, ali nisam ja to rekao. Ali tu nema elemenata za tužbu. Nema elemenata za tužbu, ali, nažalost, neki put sam morao i da, što bi rekli, presavijen tabak. Znaš, i onda kao ideš ovaj, 100 puta daješ neke izjave, pričaš jedno isto ko papaga i pošto tako to funkcioniše, juriš advokate, ovo ono i jednog dana, eto, dobiješ neku malu satisfakciju, čak i da demant neki bude u tim istim novinama. Ako demant, čita nikad, demant. Da. Da. Ali nije loše, znaš, ono, ipak malo, jer ne možeš da, drugačije da se, znaš, to je otišlo negde u etar, evo sad isto imam neku situaciju užasnu. A sad se piše da si upravo auto. Tako je, da. To je takva glupost i notorna laž da ovaj... A čiji auto si ti ukrao? Ne mogu ja da ukradem, auto se vodi na mene. Ako se vodi na mene, ja sam vlasnik automobila. Znači to... Ti si ukrao svoj auto? Nije, a drugo nisam. Naravno da ga nisam ukrao. E sada vidjet ćemo šta će kaže tamo, da će biti neki izveštaj, da će neko zvati. Od inspektora koji se bave time, ne znam, meni niko ne zove, oni valjda ne znam kako će završiti taj slučaj, ali ja ga ukrao nisam. Kad te neko tako, razumeš, nazove ili barem insinuira na tome, je to uvreda. Onda vidim da je i pravno uvreda. Kad mi kažu advokati, da, to jeste, imaš ovaj član, ja kažem, da, tuži. Ja stvarno ne želim sebe dovodim situaciju da izlazim ispred zgrade i da me ljudi nešto gledaju ili da se ja tripujem da me gledaju drugačije. Narod zna da to sve nije istina što se čita po naročito tim nekim novinama, emisijama i televizijama. Znači, zna narod, ali opet nešto kao i njega negde to možda koleba se, možda jeste to tako, možda nije, a možda jeste. Verujem da nije, ali možda jeste. Jednostavno... Šta drugo nego tužiti? Da si ja sad, kako šta sad da ja ovaj, objašnjam? Zna se da ću da objasnim, ako me neko bude zvao. Dobro, ali... Ja to moram. Da, naslovi su da si svojoj devojci, svojoj bivšoj devojci ukrao auto. Pa rekao sam da je to notorna laž. I tako dalje, to su neke tabloidne teme već. Ne, da poklonio, da. Jesam, to je istina. Da sam ukrao, to je teška laž. I ništa više ne da kažem. Glupo je da širim priču. Stvarno je glupo. Da. Znači, to će se opet... Ne, na kraju će oni verovatno demantovati i bit će, izvinjavamo se gospodinu Šašiću, na ovoj maloj informaciji koja je bila ubrzana.
Tako priča mail, da? Pa ne znam, nisam urednik, čuo kako priča. Tako, da. Inače on je počasni građanin Zemuna, ali ovi, sumnja se da je ukrao auto marke Mercedes. Daj malo vode, brate moj. Nisam ukrao kola, ja ne kradem kola, ja ništa ne kradem. Ono što jeste priča, znači to je ono što si ti rekao da, da nećeš komentarisati, ta priča Sonja, Aca, Lukas i ostalo, i onda stalno ta podmetanja. To je ispričana priča. Podmetanja, pa znam, eto, da, stalno nešto podmeću i oni sebe ubeđuju kako je to uvek, kako to je ono kod Cece Jarka neko. Da. Kaj ljudi, kome aktualno? Šta imate vi neke, neke iskrivljene ideje? Nije, 100 puta smo pričali o tome, nisam i teo da pričam i onda kad je bilo baš ono žiži. Ali neki put sam eto morao ja da se malo javim, da sam živ kao, znaš. Da. Zašto ali stvarno ono više... Pa, ljudi pominju da je o tebi napisano u knjizi ovoj koju je Lukas napisao. Ma, to nije on pisao, to je pisao Vanja Bulić i to je jako, jako sve brzo i bez veze napravljeno, verovatno, pretpostavljam, pošto, znaš, ono... To je tabloidna neka priča, ja sam prvi opet morao, svi kradu moje fore, ja sam prvi rekao da ću pisati knjigu, ne zbog čega, zato što nemam dobar odnos sa novinarima, jer njima ne treba moja neka priča, oni će mene da napravim kako njima odgovara. Ja sam odavno onda vidio da mi je najpametnije da ja sve nešto to zapisujem za sebe. I jednog dana kad sve to bude bilo negde kako treba, dovoljno dobro, onda se to kao nešto objavljuje. Razumeš, a ovo, to je nešto apadrapa, to je nešto, kao ja tebi pričam, ti zapisuješ da 3 dana gotova knjiga neka, znaš, koja je, ne verujem baš da su tu baš sve informacije tačne. Dobro, ali verovatno je on, ajde da kažemo, to su njegovi stavovi u knjizi. A šta, na što tačno? Pa evo, kaže, kao, Sonja pre mene bila supruga mog kolege, dobro, pevača Željka Šašića, kome sam pomogao da se izdigne iz prosječnosti i napravi zavidnu karijeru. To nije istina. Drugi deo rečenice je notorna laž. Znači, to su... Znaš šta je istina? Istina je kontra. Decit. Evo. Dalje. Znači, ima... Znači, ima svačega i u knjigama, i u ispovestima se izmišlja sve svačega. Pa naravno. Dobro, ali... Čuš, on meni pomogao. Ko je prvi izašao? Pa čekaj, on je bio klavijaturista... Pa on jeste klavijaturista, on jeste, on nije nikakav pevač. Čo, on meni pomogao, pa si. Dobro. Dobro, ti si 92. počeo. Da? Da pevaš, da. Ja glupo mi da pričam, majke mi o tome. Stvarno ne bi da se kačim sa Lukasom. Znaš da on zna da ona pisma piše, bre. Još sad ima i Mirkovića, nemoj, molim te. Kako ona piše? Ona pisma, sine, koja traju 3 dana. Otvorena pisma. Pa znaš, ona njihova pisma, pusti. Ne bi baš volio da mu budem ja opet nešto tema. Pa da, možda čovjek stvarno misli da on meni pomogao. Ko zna, možda zaboravio. Znaš, oni se zaboravljaju. Ko je kome pomogao? Znaš, ali ja imam argumente. Koje odmah mogu da kažem, a kome da kažem? Kome? Koga interesuje ta priča više? Hajde bre, putuj tamo. Pustite me na miru. A kako ti je delovalo ono, baš si pominjao onaj kviz, tvoje lice zvuči poznato, kad si dobio baš njega da imitiraš. I ljudi su bili, ono... Pa to je bilo nekako, navestilo se tako... Palice na teme kad su videli kako si to dobro odradio. Pa dobro, svašta sam ja tamo nešto dobro radio, ali nažalost to je njima usled te ove situacije koja je bila tako negde aktuelna, to je bilo jako intrigantno i to je, šta ja znam, bilo onako satirično da kažem, tako sam ja to shvatio, ali stvarno je to ispalo mnogo bolje nego što sam mislio da će ispasti i seća se, telefon mi je bio eksplodirao od poruka, od tih poruka 90% ne znam ko je. Znači, eksplodirao je telefon od poruka, znači, to je bila fora koju ljudi tako pamte da nevjerovatno je to. Pa sam i sad u ovom drugom telo za pol morao, to su mi namestili isto neku foru, ja sam rekao neću da radim to, ne, oni su namestili da svako od nas finalista, super finalista tog best of izdanja što smo radili, radi ono po čemu je kao najviše poznat, kao, znači, kaže me, znači, došli ste opet od vašeg cilja pokvarenog. Da, da. I onda tako šaljivo je to bilo. Prvi put je bilo onako šokantno, a drugi put šaljivo.
Dobro, ali stvarno je bilo vrhunski. Bilo je dosta toga dobrog, ali eto, oni su to zapamtili uglavnom. Jesi razmišljao nekad tako o nekom glumačkom pozivu ili tako? Pa nisam razmišljao, ali da su me zvali u neku doba kad sam još i mogao nešto da odglumim, mislim da bi ja to uz neke časove dobro savladao. Mislim, časove. Imao sam ja neka pojavljivanja, ali nije to baš nijednostavno. Eto, bila je ona serija Urgentni centar i tu sam ja bio jednu emisiju Special Guest Star, tako se to zove, kao. I tu je bio Ivan Bosničić, koji sjaja jedan dečko, koji mi je tako malo, što bi rekli, preslišavao i pokazio mi te neke fore, kako savladam tekst i šta ja znam treba. I meni to bilo normalno zanimljivo, to je potpuno neki drugi fazon, drugi svet, znaš, kako se to radi, kako se snima, ali morate da imate i tu dara da znate da pamtite određene tekstove, svakojake tekstove, čak i naravno da nadogradite nešto svoje, što da ne, neki svoj da date pečat svemu tome i usput da, znači, glumite. Znači, to uopšte nije jednostavno. To svi su ljudi sa posebnim talentom, koji se opredele za glumu. Da, pa dobro, tebi je sigurno lepo iz branše pevača tamo da odeš, ono što kaže, da napraviš izlet u tu... Pa bilo mi zanimljivo, ali sam ja zaista video da sam ja amater, odnosno na plave glumce, znaš. A dobro, i dosta nikad dođu... Znaš, amater, moralo bi da se vežba to. Kad ti dođu glumci da pevaju... Znaš, ima tu raznih caka, neki koje učiš, vežbaš i tako dalje, znaš, ne idu oni za džabe na akademije. Pa dobro, ali i dosta njih kad dođu na tvoj teren, isto deluju kao amateri. Pa to jeste istina, oni nisu jednostavno rođeni za to, mada glumci imaju sve neke tamo predmete zapravo, da moraju nešto pevaju, ali dobro, nisu to takvi pevači tog ranga, oni su pevači nekog ranga, znaš, mogu da otpevaju, čak konkretno Ivan lepo i peva, i bilo je to dobri pevača, ovaj koji mogli su čak i od toga žive, znaš, ali šta znam, opet, više su se opredelili, više su talentovani za glumu. Da su mogli da biraju među ta dva, ne znaš šta bi odabrali. Znaš, sad glumci malo bolje žive, hvala Bogu, nego što je to bio slučaj do pre ne znam koliko godina, ali znam da i nisu nešto baš bili svi zadovoljni. Da, ono je bilo baš... Da, filmovi se kao nešto nisu tako često snimali, pozorišta, znaš, to i nije nešto. Tako su mi pričali neki glumci. Tako da, u muzici kad si dobar ima više para, barem s te strane si kao nešto spokojniji. Ali ovo ti je ljubav, zadovoljstvo, gluma. Ta sve ima to svoje. To je neki drugi svet, glumački. A ti si neko ko kažeš da izbjegavaš splavove i ostalo, da li... Ne izbjegavaju splavove. Kako izbjegavaju? Pa radio sam ja, ali nisam počeo na njima, znaš. Ja sam posle pevao, sad imaš, da. Ali, na primjer, kad te neko zove da odeš na svadbu da pevaš, koliko svadbi si radio? Jel prihvataš to? Pa naravno. Kad te neko zove da upeš svadbi, znači da je baš tvoj fan. Znaš, ti dođeš baš kao zvezda onda tamo. Ako te na taj dan neko zvao, znači da si mu mnogo bitan. Znaš, tako da, što da ne. To su bile predrasude kao ne pevam na svadbama. Ne, pa sad su svadbe, nije to, nekad ste mislili svadba, pa šator, još onaj vojničko krilo, znaš. Da, da. Pa tu je došlo starojko, pa ne znam, znaš, nije to bre to. To je sada bre žurka, samo takva je. Glavni su eventi maltene svadbe po Srbiji. Znaš, glavni prilika za provod i izlazak. To se žene spremaju po 15 dana. To sam definitivno kapirao. A i to su sad se tu sale iznajmljuju, nema više... Pa to su sale koje su napucane sve novo, svetla, bine, rasvete, tako je, to se napravi baš ono, nije to kao nekad, pa ljudi imaju predrasude, tako da su svadbe super. Da, izgleda kao, za tebe to malte ne kao u klubu da nastupaš neko. Za sve, tako se napravi. Veštački dimovi, svašta sad ima. Švedski stolovi. Konobare koji ne rade nešto. A gde se bolje zarađuje, na svadbama ili... Na svadbama odmah, da te prekine. Sad si mislio, na novu godinu. Novu godinu. A zamisli, svadba na novu godinu. Aha. Da li će se to desiti? Ima li toga? Ne znam da li ima toga baš. Ne. Šalim se, ali dobro, mislim, radi se svašta što da ne. Ima tih, ljudi obeležavaju svašta nešto. Nisu samo svadbe, nego i rođendani, 18. rođendani koji se isto široko slave sada. I što, klubovi normalno, ali sve se to radi.
Nije to, kažem ti, kao nekad. Nekad su kao izbjegavali, ja, to meni kao što. Ne. Da, kao to je, ne znam, ma to je ispod mog nivoa i ostalo što su radili. Ne znam. U ovo vreme mislim da je to potpuno kontra priča. A koliko mogu za pesmu da se otvore neki? Znači, da ti kažu, ajde. Pa najveća novčanica je 500 evra. Da ima većih novčanica, davali bi one i veće. Da se vidi. Tako da vidi, vrlo je čudna stvar to oko bakšiša ovaj. Ne znam. Meni je degutantno kad vidim da se medijski neko tako eksponira, a ima i koji to rade. Znaš, ali dobro, njima verovatno nije. Nema ni veze, to je samo moje mišljenje. Šta ja znam, ono, ako je neko merak, što bi rekli, da te počasti još ono, okej. Okay. Znaš, ono nije podobavezno, znaš. Tako da, to bude, ali ne, nema pravila koliko će biti. Na kraju krajeva sve sto deli na sto nekih delova. Nije to samo oni videli uzo pevač. Kakav pevač? Nešto sve uzima. Ono što vi ne vidite. Ko uzima? Tim? Pa svak, pa naravno, pa čak i menadžeri. Znaš, svega ima, pa čak i gazde. Da, i gazde uzima. Da, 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 ima i toga, da. Tako da nije to, sve ide bre po nama, bre, nije to sve naše, ljudi, bre, ljudi, moji, pa nemojte, moji. Vi ste maltene kondukteri. Da. Pa ništa, uzmete, mi smo provajderi, da, provaj, ništa. Uzmete malo. Mi se samo slikamo s tim, najmanje nama ostane tu. Pa da, pa da. Razumeš? Nema više onoga, da. Ovaj, oni džakovi ostalo. To sam video, Šaban Šaulić baš pomenuti kad je pevao na nekoj svadbi i ono, bukvalno, to su bili ono... Jeste, Šaban ima, imao je svoje fanove neverovatne, to je baš ono, ono, njima je bila to prilika i da ga počaste, što bi rekli, čast, ono, da im on, eto, otpeva neki tu, koju već priliku, da li je svadba ili rođendan, ili šta se sve radi, krštenja i šta znam. I to je tako, mislim, u toj nekoj publici postoji čašćavanje, pa postoji čak i u nekim drugim vidovima muzike gde pre to nije bio običaj, znači bez narodnjaka, ima čak i tu isto da, i tu se čak časti, zašto da ne, neko voli to pa počasti muziku i to se zove bakšiš, e sad, kažem ti, sve sto deli na nekih x delova tamo, tako da, znaš... Ljudi misle da smo mi to uzeli. Ne, ne ide to tako. A ima nekih razlika, da li je svadba, ne znam, ono, da li je klasična srpska svadba, da li je vlaška, romska? To ja ne znam, ja ne radim to, ne znam. Ja radim ove moderne. Mene takvi zovu, ne zovu mene ovi tradicionalisti, ja tu nisam ja iz te priče, ima neko drugi ko to radi. Verovatno, pa ima razlika, ako nema razlike. Svaki neki svoj kraj naše lepe, šarene Srbije i regiona ima svoje običaje, znaš. Tako da, ja sam gledao, ne znam, ja svakak neke priče. Ali uglavnom radi ove moderne, opuštene varijante, znaš, koje izgledaju kao žurke, malo duže. Tako. A neke tradicionalne, bio sam i bio sam se i začudio neki put, neki pucnjava, neki, šta ja znam, ono. Baš je bilo mnogo baruta, znaš. I ja kažem, ja ne znam šta ću ja ovde, ali dobro. Bilo nas je više kao. Dobro, navikao si. 90. Pa dobro, nije bilo toliko baruta 90. Nije bilo tamo gde smo pevali. Bilo je, nažalost, na nekim drugim terenima, ali bilo je tu blizu nas. Ne ponovilo se. Da. Sad, kad pogledaš skoro tri decenije karijere, šta je važnije za uspeh? To kakav si ti pevač, dakle, tvoj kvalitet pevački ili marketing? Pa, sigurno da je važno jedno i drugo. Međutim, ono što lično meni ne odgovara i što ide manje u moju korist je to što ja ne mogu da se prilagodim ovim novim trendovima, to je to upravo spletkaranje, izmišljanje, pljuvačina, nameštanje, drukanje, cinkarenje, nazovi kako hoćeš. Ja ne pripadam ni jednom klanu, ti znaš da to ima i klanovo, oni se svi nešto druže, ližu, muljaju nešto, ja tu ne pripadam, ne mogu, ja to tako, ja na samog starta nisam zamislio da tako funkcioniše estradno novinarstvo. I onda ne mogu, nekako sam tu, možda sam i staromodan, ali jednostavno nešto, radije ću sačekati pravu priliku, nego da po svaku cenu budem non-stop prisutan svugde. Sa čim, sa kojim vestima?
Dakle, i marketing je jako bitan. Ne samo to. Ti možeš da znaš da pevaš. Ima mnogih, i evo sad gledamo ova takmičenja, mladi pevači znaju da pevaju, ali skoro niko nije uspeo. Evo, u zadnjih koliko godina. Pa jeste to obiman posao, ne kažem ja. Normalno, svako bi, bilo bi idealno kad bi svako imao svog producenta koji će da bavi, koji će se bavi tvojim nekim imidžom, samim tim i medijima, ili marketingom, a da ti kao izvođač budeš samo fokusiran na to što ti radiš. Tako, ali to nemaju baš svi. To je privilegija imati. Ja trenutno nemam, recimo, ko vodi račun o tome, mada imam neke naznake. Međutim, šta ja znam, ja sam već u nekoj situaciji gde jednostavno znam, davno znam šta hoću, šta neću. Onda ne idem, kažem, pošto, poto, svugde. Ono, šta ja znam, mislim da me narod dovoljno dobro zna. Obišao sam, znači, puno tog terena i bio sam dovoljno prisutan u medijima i sad, ne znam, nija, onda imaš i dodatno tu poteškoću što sada svi se, maltene nove generacije ne gledaju TV, niti čitaju novine. Oni se sve informišu preko telefona, tih pametnih, tu svašta nešto imaju. Koliko sam ja njima nešto u fokus interesovanja, ne znam. Zato što oni prate svoje generacije koje baš i tim istim putem i nadolaze. Njima ne trebaju mediji koji su meni trebali. Znaš, totalno se sve okrenulo. I kako se tome prilagoditi? Nemam pojma, mnogo je sve nekako komplikovano postalo. Znaš, nema muzičkih emisija više. Ne znam ni kako pesme te isplivavaju. Samo pustiš negde u etar, pa kao šta. Puste preko YouTube-a, plate tamo da iskače. Pa znam, ali ko što ne gleda svaki YouTube, još ljudi gledaju televiziju. Tako da nemam pojma, sve se to nešto iskomplikovalo. Ali dobro. Da, i ta, ono što smo pomenuli, dakle, da mnogi, što si ti rekao da su pevači, mnogi pevači su u nekim klanovima, ti klanovi imaju svoje novinare, novinari onda pričaju lepo o tim pevačima. Pretpostavljam da je to tako je, da, pretpostavljam da je tako i da oni negde tamo u svojim ćoškovima smišljaju ko zna kakve priče i spletkare ko zna šta rade. Ja sam to osetio, nažalost, u svojoj koži nekoliko puta i onda sam eto opet, kažem, nažalost, moram da idem da isterujem pravdu preko suda. E sad, ti nisi samo, što kažu, narodnjak, pevač. Ne, nisi. Ti pevaš različite žanrove. Ono što je zanimljivo jeste opet, evo, pomenuli smo YouTube, jedna pesma jednog Elvisa Prislija ima, ne znam, 100 miliona pregleda, a jedan Despacito ima 5 milijardi pregleda. I kako sad to da objasnimo? Da je jedan evergreen. To je latino pesma, španskog govornog područja, španskog govornog područja je možda i najviše, najrasprostranjenije na svijetu. A milijardu ih ima, prilike, da. I to je taj catch, inače, ne mislim da je ta pesma nešto specijalno vredna, mislim. Ali dobro, sada ti pregledi, ne znam nijako, to je kao merodavno klincima novim. To se kupuje, to može da se kupuje. I da, tačno, to se radi, a i ne možemo znati koliko bi imalo pregleda neke stare pesme, da su oni imali... Da je od tad krenuo da se meri. Tako je, da. Znači, može samo se meri od tog vremena, retroaktivno ne. Glupo je. Tad su se možda merili nosači zvuka i šta znam, koliko si... Imaš ti zvaničnu listu najvećih hitova na svetu. Ali to je bilo pre YouTube-a. Tu se YouTube ne računa. Da, da. Najveći hitovi, najbolje pesme ikada, koje se verovatno mere po broju provedenih nedelja na prvim mestima top lista, kojih već, američkih, britanskih, ko se najviše pita o muzici, to je Amerika i Britanija. Da, još kad bi neko... I to su pesme evergreeni koje maltene svi znamo, u stvari znamo mi koji slušamo tako široku muziku, oni što su malo ograničeni, ne verujem da znaju, ali nema veze, neću pričam koje su to pesme. Mislim da je Bohemska rapsodija broj 1. Mislim da je broj 1. Dalje da ne nabrajam. To su sve legendane pesme. To su sve remek dela. Da. To su ono lektire iz muzičkog. Tako je. Kako se tebi čini ova masovna pojava DJ-eva, MC-eva, i oni sad zamenjuju faktički vas prave pevače i nastupaju kao da su pevači? Pa dobro, to je izmišljeno sa pojavom još tehno muzike, mislim, to je to isto došlo sa zapada. Samo što sad puštaju svašta nešto. Pa dobro, to je praktična stvar, imati DJ-a malo da muzika pravo odmori.
najbolje kad smo zajedno, da oni ulete u nekoj pauzi, a da oni baš mogu da odmene muziku u živu, pa ne mogu, u živo je u živo, ali ja volim i DJ, što ima veze, naruči neku pesmu. Inače, tekstovi, evo, pogledajmo tekstove, evo, tvoje pesme, kakve imaju tekstove, a ovo danas, napijanje, preljube, drugiranje, kako sad to, i to sad kao popularno nešto. Prostački tekstovi, da, ono, ima se znaš. Ja nemam ništa protiv da se nešto provuče onako intrigantno kroz tekst, ali to baš mora da bude suptilno. A mislim da je toliko se sve to omasovilo da svako je počeo da piše i svako misli da zna da piše, a u stvari daleko su od istine, a to će im vreme pokazati. Ne znam šta da kažem za nove tekstove, jednostavno kad čujem neku takvu pesmu koja ne privlači, ja promenim stanicu. Sigurno da ima, da, to smo malo pre pričali, kako je nekad bila samo palma, pa su se svi nešto zgražavali, a sad imate tih palmi koliko hoćeš. Tako da svako sad može da napiše nešto i da negde se emituje. Ako ne na televiziji, ima tih kanala, ima tih nekih, ko zna gde se to pušta. Plati negde, otko znam. Ne znam, muzika je za neki onako eksperiment, nešto pravi nešto što bi neki svoj izraz, jednostavno, ljudi koji se bave, sad mislim, novi rap trap, da, ima ih dosta, a i među njima vratno ima nekih dobrih, ali to će da pokaže vreme. A kakvi su im tekstovi? Izi mene, manana, izi meni, no, ja tebe nizam nikad dobro zdio, i to ne znam ja. Otko znam, ono. Verovato i mogu da napišem jedno 5 tekstova kad bude moj elementu. A spotovi? Moja mala, mala. A spotovi isto zavisi, što bi rekli, od režije. Kako se to smisli i opet kaže, zavisi od budžeta. Znači, najbolje bi bilo da se osmisli sa manje budžeta solidan spot, kao da izgleda skuplje. To ne me valjda svima cilj, ali kako to uraditi? Tako da ima i tu ima jeftinijih ili skupljih spotova. Negde to zaliči, vidi se da je skupo, negde se možda i ne vidi, tako da nema pravila. Ali ima ideja, sigurno originalni, kako je originalna ideja, uglavnom su i sad i spotovi, ono, otprilike isti je budžet i slični su. Sto više slow motiona, slika i travu, slika i pticu u letu, slika i kapljicu koja pada 15 sekundi, znaš, pa onda malo mene, pa malo neku ribu koja je u slow motiona, zanosna, i to je, znaš, i ja sam to snimao. Ali tako bih voleo da imam neki budžet da se istripujem, znaš, da napravim neki mini film. Ali onda, ne znam, to možda radiš jedino iz hira nekog tvog. Da li ti je to potrebno? Pa evo ti, Marko Bulat, koji je ljubitelj Ratova zvezda, je napravio spot kao da je u tom filmu. Dobro. A za koju pesmu? Pa za neku novu. Pa mora ima pesma smisla, ne možu sada kao naš, znaš, ne znam. Ja sam pauk, mali pauk, i onda može. Spider-Man. Spider-Man. Naprimer. I onda ljudima će to biti smešno, verovatno. Ali ima tu, mora napriš neki koncept, valjda. Ti si neko ko je počeo davno da se bavi muzikom, ko ti je tada bio uzor? Jesi imao nekog uzora u svetu muziki? Pa imao sam, kako ne bi imao, bilo je kod nas, je bila scena tada pop rock, boli glava, i svetska scena je bila drugačija. Ne kažem ja da sad nema dobrih pesama i autora, ali ne znam, ono, to su, kažem, neko ko je evergreen već priče. Pa od naših pevača nisu mi oni bili prvo iz ovih, meni su uzori bili strani pevači, to je bio Freddie Mercury, to je bio David Coverdale, to je bio Robert Plant, to je bio Ian Gillan, znači sve ovi žestoki pevači, oni po meni nešto kao, koji su imali taj drive, razumeš, imali su tu turbinu, ajde da kažem, pojačalo u glasu, ko što meni sad kažu producenti da imam pojačalo u glasu. Tako da se ja uopšte nisam štedeo kad sam pevao i milion sam puta promukao, a sad mi se to retko dešava. Jer ih nisam glasne žlice štedeo nekako, ali to je individualno. Ja kad pričam s nekim, svi uglavnom daj da zagrejem glasne žlice. Ne, ja radim sve kontra, ja pijem hladnu vodu ko led. I onda su mi rekli posle neki operski pevač da se to tako radi. A kod nas svi da se zagrejem uz rakijicu, ne, ja ne pijem rakijicu, ja pijem hladnu vodu.
I ne, nikad nisam promukao, mislim, čovjek se umori, ali glas isto se istanji od umora cijelog organizma, a ne samo od glasnica. Čim se malo naspaš, sutra sam ko novo. Ali kad sam bio klinac, nisam se štedeo. O, kakvi, tu sam se drao, majko mila, iz petnih žila. Jel imaš neki snimak, neki pesama u nekom roku? Ja sam snimao ploču još kao srednjoškolac, to je bila pop rock ploča, nikad objavljena, to je bilo još stara Jugoslavija, trebali smo da budemo neki teenage band, pa do toga nije došlo, pa trebali smo da idemo na turneju, pa onda smo morali u vojsku, pa kad sam došao iz vojske, onda je počela ova moja solo priča, jer imalo sam ja mnogo tih nekih anegdota i događaja, ali sve to što bi rekli, ono ide u rok službe. Dobro, ili imaš sad želju da napraviš baš neku rock pesmu? Ja ih imam snimljenih. Pa ta pesma, recimo, da je Ksenija Pajčin gostovala, to je, to veze sa mnom nema, to je to kao čvrstina jedna sa živim trubama, onako, kao neki Zizi Top Las Vegas ludilo, neko skupa priča. Tako je bilo i zamišljeno da ona tu se pojavi i posle sa njenom plesnom grupom da napravimo neki takav masovni spot. To je bila moja ideja. Međutim, ona se istripovala da treba bude duet, jer krem, ne može to biti duet i tako dalje. Ali dobro, to je sve u studiju, naš studio, konstruktivna neka priča. Nažalost, nikad to nismo završili, ali ostaje tako jedna uspomena, jedan pokušaj da nešto napravimo drugačije. Bilo je raznih pesama koje sam ja snimio, nisam objavio. Imam ih ja dosta. Ima i čvršćih, ima i neki drugi žanrova. Šta možda nam kažeš vezano za ove reality programe? Ti nisi, da kažemo, baš neki gost. Pa ne, da ti kažem, sve zavisi tu od selekcije. Bilo je nekih reality programa gde su se pokazali dobri neki učesnici, bili su jako onako interesantni u smislu da skreću pažnju, prave gledanost. Pričam opet o mom ukusu, ne pričam o širokim masama. Široke mase su vratno sve luđe. Šta oni, ako oni to podržavaju? Znači, ako je dobra selekcija, može se napraviti dobra priča. Nisam siguran da je u zadnje vreme neka selekcija. I ko se protežira i zbog čega, čemu sve to? Mislim da sama percepcija svih tih ljudi je nešto da je malo iskrivljena. A zašto je to tako? Pa znamo zašto je to tako. Sljedeće pitanje. Znamo zašto je to tako. Zašto ljudi koji su u godinama, pred kojima je sramota opsovati i tako dalje, to su babe, dede, naše roditelji, oni najviše gledaju to gde se najviše takva stvar, kažemo, propagira. Pa da, ne znam, nije ono, mislim da su ogugljeni na psovke. Psovke nisu strašne, ja isto lično puno psujem. Dobro, ali taj... A šta je poenta cijelog toga? Šta ja znam, svađati se na onaj najprimitivniji, naj... površni onaj način, ono dno dna ispod toga, nema problema se neko sporečka, znaš, ono, daj mi to, digni na neki nivo. A to deluje veštački, vidi se da je to... Pa ne znam, onda šta se svodi? Svodi se na neke baljezgarije, svađe, na seks, ko je koga, ko je s kim, nešto, ne znam. Nije mi nešto sad to nešto zanimljivo. Jel znaš kad će novi album Željka Šašića biti? Album? Da. Pa album ne znam da će biti album. Ako skupimo sve neke ta pesma, ono što bi rekli, sabrana dela u zadnjih neku godinu, dve, tri, možda se napravi album. Ali da se samo album pravi, kažem ti, to je sada, nije izašlo je nažalost iz mode. Ali možda ću i napraviti, nemam pojma. Naravno, moram da imam podršku nekih ljudi tu koji se isto pitaju, tako da... Što se mene tiče, ja sam za svaki vid saradnje. Možda budi dupli album koliko pesama imamo. Da, videli smo neke, odnosno čuli neke pesme, onako u jednom pop fazonu su. Koje? Pa video sam ono, životna i ostalo. Da, to je neki, da, ima malo prizvuka tog, te kafane, ali su onako urbanije, gradske varijante. Tako je, to smo sada radili, ja zapravo imam taj ugovor neki ekskluzivni sa Sky Musicom i očekujem da ćemo tu napraviti još dobrih pesama, tamo su uslovi zaista sjajni, najbolji u regionu što bi rekli, i meni je bilo jako, jako drago i negde mi je bila čast da su me pozvali tamo u tu priču, međutim koliko ja znam treba i neki tu mediji, neke platforme budućnosti da se otvaraju, dokle smo stigli s tim ne znam, a to ću vidjeti na sledećem sastanku sa njima.
E pa, eto, da se nadamo da ćeš to da i realizuješ, obzirom da ljudi čekaju. Ja sam na raspolaganju, ja volim najviše zapravo sveg mog posla, uvek sam najviše volio taj neki kreativni rad, studijski rad, jer tu samo, onda mi mašta radi svašta, onda ne znam, i sam sebi izneradim šta mi sve padne na pamet. I taj deo posle mi je bio najinteresantniji. Posle kad vi to već završite, kad bude gotovo, onda to već ide, vidiš, osluškuješ kao kome se kako se vidi. Tako da i te pesme još nismo skroz završili. One su samo bile emitovane na toj emisiji Lepo što smo radili, a i to treba se doradi. Te dve nove pesme što sam izbacio, to je Teatar i Životna. Još sam jednu pesmu otpevao koja je mnogo, mnogo dobra. Ali to treba da izbacujemo onako, ne znam ni ja, kvartalno, otkud znam kako će to da se radi. Jel te jure da snime s tobom pesmu, da bi se proslavili? Pa ne, jure me. Imao sam za ovih 27 godina puno za duete. Uglavnom sam i izašao svima u susret, ali mnogima i nisam. Tako da, onda da, nisam se baš dobro izrazio. I bilo je zaista puno ponuda, ali šta znam, ja obično se sve završi na tome, ja kažem dalje čujemo pesmu. I onda tu pesmu nikad ne čuješ. No i oni samo imaju ideju. Da, gde je pesma? Šta je koncept čega? Šta, ne znam. Ali eto, bilo je i nekih isto dueta koje sam snimio, pa koje nisu nešto se proslavile, ali stoje kao neki zapis, pa ko zna. Možda jednog dana Ulda dobije nešto na popularnosti. I evo, hteo bih da te pitam za kraj, šta ti je najveća greška možda u karijeri koju si napravio? Šta smatraš? Ma ko bi to znao? Greška. Pa sigurno da ih ima puno. Možda ako si odbio neku pesmu koja je... Pa jeste, to se desilo. Pa dobro, to je ono kao kom je suđeno, znaš, nikom je dato. Tako su možda i neke moje pesme došle kod mene, a trebali su možda budu, ko zna, znaš, nemam pojma. Grešaka je garantovano bilo. Međutim, nekako šta je ono što sam ja gledao? Ja sam jedno vreme nisam bio svoj i nisam imao kontrolu na samim sobom, čini mi se. Ono što, iako sam pravio greške, pravio sam ih ne da bi nekoga povredio, uvredio, nego da bi saštitio sebe negde. Nešto mi je bilo nepodnošljivo. Ili nešto moj želudac ne može da vari. Kao što svašta nešto moj želudac ne može da vari. Što se dešava i u medijima i sve to, to je meni strašno. I mislim da tim kvalitetom suštinski sve više i više tonemo. Mislim da i ovi što mogu da naprave nešto kvalitetno, da se povlače i da nemaju pravu priliku. Zato što ono što je jeftino i površno nadvladava sve te neke dobre i kvalitetne ideje. Istovremeno, TV program kod nas je jako siromašan, a TV pretplata je dosta skupa. Kad pogledaš, šta gledaš ti za te pare? Pa eto, nadam se da ćemo gledati Željka Šašića za te pare. Ne, mislim tu samo na sebe. Ali dobro, ali da vidimo nekog pevača koji zna da peva. A vidi, ima nas, ali ne mislim ja samo na estradu, ja mislim uopšte na emisije, znaš. Znaš šta se sve svelo? Eto, malo pre si pojavio, znaš, reality, svađe i tako dalje. Dečiji program ukinuti dokumentarci, neki one putopisne emisije, bilo šta što oplemenjuje čoveka je ukinuto. Zato što kao eto nije isplativo ili nije komercijalno, kako god nazovi. Kao turske serije što su i ostalo, da. Da, da. I milijardu reklama, nemam pojma. A dobro, vidjet ćemo, tek ćemo vidjeti, ja mislim, posledice ovoga. Mislim da u ovom momentu o tome niko ne razmišlja. To jest, baš ih briga. Oni samo pričaju kako brinu. Ne bi rekao. Hvala ti mnogo, Željko, što si bio naš gost. Hvala i vama. Veliki pozdrav Balkan Info emisiji vašim gledalcima. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom
ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.